Još jedna nasilnička vožnja koja je uznemirila Srbiju. Saobraćajna policija presretačem zaustavila je i isključila iz saobraćaja 31-godišnjeg vozača Opela, koji se na obilaznici oko Beograda kod Ostružnice kretao vozilom u suprotnom smeru. MUP je objavio iz snimaka, prilikom kontrole utvrđeno je da je vozač upravljao vozilom sa probnom vozačkom dozvolom, da je bio u stanju potpune alkoholisanosti, jer je vozio sa 2,17 promila alkohola, kao i da je bio pod dejstvom kokaina. I ako tome dodamo podatak da je samo prošle nedelje u saobraćajnim nesrećama poginulo 16 osoba, postavlja se pitanje šta se dešava na srpskim putevima. Dokle može da ide bahata vožnja? Kako je moguće da ima i onih koji trezni voze suprotnim smerom? I to su samo neka od pitanja za moje goste, pukovnika policije Zlatka Belencana, pomoćnika načelnika uprave saobraćajne policije, profesora doktora Milana Vujanića, profesora saobraćajnog fakulteta i Milana Božovića, stručnjaka za bezbednost saobraćaja. Gospodo, dobar dan, dobrodošli. Dobar dan, bolje vas našli. I zahvaljujemo se građanima koji su prijavili ovaj slučaj nasilničke vožnje i ujedno naše sugrađane pozivamo da policiji u svakoj prilici dostave saznanja o nebezbednom ponašanju u saobraćaju. To je saopštio juče MUP. E sad, mene interesuje kako je izgledala ova akcija saobraćajne policije. Mi smo videli snimak kako je izgledalo. Kako ste ga ulovili, aj tako da kažem? Pre svega da vam kažem da mi nikoga ne lovimo. Mi radimo klasičnu kontrolu. Dobro, ja sam to malo pristupačnije televizije. Ipak sam ja oficir policije. Kada govorimo o tome, radi se kontrola sa vozilima bez obeležja policije, takozvani presretači. Oni su podeljeni po sektorima u Srbiji i rade kontrolu. Kada se uoči, kao što je u ovom trenutku uočeno, kreće se u aktivnost. Treba reći da je upravo zbog sve prisutnih društvenih mreža formirana posebna grupa koja obrađuje i prati društvene mreže i upravo ovo što ste vi rekli, pozivamo sve građane da nepropisne i nebezbedne radnje i snimke dostave, a mi ćemo dalje procesuirati. Ovaj vozač konkretno vidite da i pored svih naših apela koje imamo učinio je najteže protivpravne radnje i izazvao i ugrozio bezbednost saobraćajem. Operativnim radom mi rasvetlimo veći broj tih prekršaja koji se dese. Ima nekih prekršaja koji se prenesu snimci, međutim nisu iz naše zemlje. Izvrši se analiza, utvrdi se signalizacija, utvrdi se da li je to recimo po portalima prošao tu, jer je vrlo teško da neko danas sa ovom tehnikom izbegne prekršajnu odgovornost. Mm-hmm. Zašto? Zato što postoje kamere videonadzora, postoje portali i kada se uveže, a to se radi u operativnom centru ministarstva, kada se više kamera na kojima prođe, recimo, reći ću vam za jednog državljanina Slovenije, on je izvršio također prekršaj i mislio je da neće. Međutim, praćenjem kamera ustanovljeno je da se radi na teritoriji Novog Sada, iako je i prekršaj izvršen u Beogradu. Međutim, uvezivanjem on je otkriven da je prisutan na teritoriji Novog Sada i procesuiran. Isto je radio tu radnju voženje kontrasmerom. Pitali smo ga zašto. On nije znao da objasni. Je li on bio pijen i drogiran? Nije? Ne. Pa imate ljude koji nisu pod dejstvom psihoaktivnih supstanci i alkohola, a donesu odluku da idu u kontrasmeru. Pa dobro. Etiologija, fenomenologija i empirija. Mi nismo izvukli kao društvo iskustvo da je čovjek na autoputu Miloš Veliki poginuo zato što je doneo odluku da ide u kontrasmeru. Imali smo i vozača kamiona koji su odlučili da idu u kontrasmeru jer kaže da je promašio prvi i nije se kretao, da kažemo, zaustavnom. Ne, on je išao u smeru svog kretanja i rekao da ide desnom stranom. Tako da je taj slučaj jedan od ovaj koji ste naveli, s tim da je on vrlo specifičan zato što je bilo i alkohola i psihoaktivne supstance, probna vozačka,
Znači, sve što je moglo, a nije trebalo, tu je... Tako je, taj vozač će sigurno biti jedno vreme izuzet iz mogućnosti da učestvuje u saobraćaju na regularan način kao vozač, jer će sigurno dobiti najteže sankcije, pre svega zato što ima elemenata i 329, zato što ima ogromnu količinu alkohola, zatim... Pričat ćemo posle koje su i kazne za to i kako će se odvijati dalje taj postupak, ali kad pukovnik kaže mi imamo kamere, mi pratimo, mi ćemo ih sigurno naći, mi ćemo locirati, pa je ovaj primjer rekao što je nađen čovek, taj Slovenac u Novom Sadu, i svi smo mi manje više informisani šta može danas i na koji način snađe ako se tako ponašamo neadekvatno. Ali se ipak odlučujemo. I ono što je u poslednje vreme učestalo jeste upravo ova vožnja u kontrasmeru koja dođe, ja sad ne znam kako da formulišem to, šta to dođe? A vidite ovako, imate dve najvažnije stvari koji se klone učesnici u saobraćaju. Jedna, da bude otkriven prekršaj, izvesnost toga, i druga, izvesnost da bude sankcionisan. Znači, ne samo da je otkriven, nego i sankcionisan. Te dve stvari, kad se dignu na visok nivo, tog momenta prestaje vršenje prekršaja. A ove primere koje je naveo kolega pukovnik, mogu da vam kažem da pokazuju jednu drugu stvar koju mi moramo da imamo u vidu. Takav čovek koji se svesno opredeli za takvu vrstu radnje, on nije odgovarajuće mentalne konstrukcije za upravljanje vozilom. Mi nemamo zabranu, odnosno kaznu tipa za oduzimanje, odnosno suspendovanje dozvole sa zabranom polaganja. Znači, nikad više ne može da bude vozač. I nemamo sankciju oduzimanja vozila. Kad uradi neko to što bi rekli da nijedan... Nemamo sankciju oduzimanja vozila. Pazite, vi da imate pištolj i da ga koristite suprotno onome kako vam je dozvoljeno. Recimo, ja imam dozvolu za posjedovanje oružja, ali nemam dozvolu za nošenje. I ako ga nosim sa sobom, oduzet će mi ga i neće mi ga ni vratiti. Međutim, kad to radite sa autom, ugrožavate tuđe živote, mi nemamo u zakonodavstvu odgovarajuću vrstu sankcije da se to spreči. Evidentno je da takva ličnost nije pogodna za upravljanje vozilom. Znači, nije normalan čovek, da nazovimo to pravi imenom. Da li smo se razumeli, čak i ako bi on svesno rizikovao svoj život, da kažemo, svestan je šta radi, komu daje pravo da rizikuje tuđi? Znači, govorim o tome da takvome nije mesto za upravljanje. Lepo je kolega Belencan rekao da će on biti duže bez dozvole. Po meni, taj više nikad ne bi smeo da sedne za upravljačem. Nisam siguran da li će ponoviti takav prekršaj. Treba li mi da strahujemo da je i pored ranije postojanja bahate vožnje od strane pojedinaca, koja je postala sve učestalije, treba li sad da strahujemo da je ovo postao neki trend u saobraćaju, da se vozi u suprotnom smeru? Suviše se često dešava da bismo drugačije razmišljali. Dakle, ovo stvarno nije uopšte naivno. Prvo, što je reč o autoputskoj deonici. Dakle, vi kad vozite svojom desnom kolovoznom trakom, vi nećete da gledate ispred sebe i da razmišljate i niste navikli, niste ni naučeni da to radite, da će neko da ide u vas. Znači, neko da ide suprotnim smjerom u vas. S druge strane, i kada ga vidite, šta ćete da radite? Pri toj brzini stvarno ne znam. Kako je ubeđen da neće naići kamion? Jel me razumete? Vi kad vozite u suprotnom smjeru, može da vam dođe kamion. Ali zašto mislite da je ubeđen da neće naići kamion? Tu uopšte, znači, ovo je nešto što je van... To znači ili da svesno rizikuje život... Ili ciljano rizikuje život. Tako je. Ili ciljano rizikuje život. Dakle, ovo je nešto zaista za izbacivanje iz sistema. Apsolutno za izbacivanje iz sistema upravljanja vozilom. Ajte, neke druge prekršaje možemo i da razumemo, ali ovo je drastičan primjer. Osoba koju je pukovnik pomenuo, koja je stradala kada su vozili u suprotnom smeru, ti vozači, koliko god mi da smo govorili da su promašili ulaz, da nema rampe, da
ti vozači su na ulivnoj rampi uradili poliokružno. Dakle, vozili su 10 km ili 5 km. Ali u trenutku sudara su znali da voze u suprotnom smeru. Nisu oni bili u zabludu da li voze u suprotnom smeru. Niste me razumeli. Oni su se ulivali na drugu autoputsku deonicu. Ulivnom rampom, odnosno izlivno-ulivnom rampom. I tu uradili polukružno. Sad mi kažete da je to neko slučajno uradio. Ma, u potpunosti se slažem. Izvini, nisam hteo. Ja vam samo kažem, oni nisu nesvesno vozili kontrasmerom. Pogrešili pa ušli. Jer bi čim vide vozilo, okrenuli se. Ne, oni su nastavili svesno da voze suprotnim smerom. Što znači da ili hoće samoubistvo da izvrše, jer ne vidim drugi argument. Dobro znam, ako ćete izvršiti samoubistvo, brate, skočite sa zgrade, šta idete na autoput da ubijate. Tako ste normalni, jel? Ma taj ko vrši samoubistvo, on već nije normalan. Stvarno me ponela tema, iznervirao sam se. Znači, stvarno neko ko nije, ja ću dati sebi zapravo da kažem, nije normalan, uđe na autoput, da li iz bahatosti, da li iz nekog izazova, trenda, šta god daje, i rizikuje živote brojnih ljudi. Mislim, kako da vam kažem, ovdje je samo pitanje koliko će mrtvo biti. Čekaj, on prošao lekarski pregled? Pa, verovatno jeste, i za tu probnu treba da se prođe neki pregled, je li tako? Da, da, svi kandidati kada krenu u autoškolu moraju da prođu lekarski pregled. Upravo sam ovdje hteo da kažem da je taj trenutak donošenja odluke da neko krene u kontrasmeru. Dva saobraćajna inženjera su baš iskoristila tu stručnu terminologiju, a to su isključne petlje, gdje je on izvršio znači, kretanje suprotno, jer je sve projektovano. I tada, kada je bilo na autoputu Miloš Veliki, upravo sam govorio, sve je projektovano, izvedeno u skladu sa strukom, da prosečno informisan vozač nije mogao da krene u kontrasmeru. To je njegova lična odluka. Odluka. Tako je. I namerna. Tako je. Namera da se kreće u kontrasmeru. Sada, da li je on doneo odluku da izvrši samoubistvo? Da li je doneo odluku da adrenalin svoj koji ima višak iskoristi na toj strani? To je kao recimo kada smo imali trke. Znate, jedno vreme su se organizovale trke putem mobilnih telefona, dođu i nama kažu ljudi, imamo trke koje se dešavaju. Međutim, te trke se organizuju putem telefona, nađu se i za 2 minuta oni izvrše tu protivpravnu radnju. Znači, prekoračenje brzine, izazivanje opšte opasnosti tako što prođu na više crvenih svetala i tako dalje. Tako da, u tom... Dobro, ali se nisu trkali po autoputu u suprotnom smeru, nisu? Ne, nisu se trkali, ne govorimo samo o autoputu. Jer kada govorimo o autoputu, da preciziramo, upravo ovo što su rekli, sve je izvedeno u skladu sa strukom, njegova je odluka da ide u kontrasmeru. Dobro. Znači, nije slučajno da se dogovorim. Ne može slučajno. Čak i pored toga što je bio pijan i drogiran, nije moguće. Kada govorimo ovdje o skrivljenoj neuračunljivosti, zakonodavac tu njemu daje otežavajuću okolnost. I on će biti sankcionisan najstrože, jer je tu sam sebe doveo u stanje smanjene psihofizičke sposobnosti da odlučuje. Ali ga to ne abolira. To je skrivljena neuračunljivost i on odgovara da je došlo do nezgode sa recimo nastradalima, on bi odgovarao najstrože. Znači, ako je recimo 4 godine za neko delo u proseku presuda, on bi dobio 8 koliko je maksimalno. Zato što je sebe doveo i zato trebaju vozači da shvate da alkohol, psihoaktivne supstance, smanjuju njihovu psihofizičku sposobnost da propisno i bezbedno učestvuju u saobraćaju. E, lepo ste mi to objasnili za pijanog i drogiranog vozača. Imam jednu važnu napomenu, molim vas. Ajde. S obzirom da to često ljudi rade da bi izazvali pažnju javnosti i da se pokažu u javnosti da su oni ti, ja bih se zamolio da im se ne objavljuju imena. Jer oni to i rade zato da bi postali, da kažem, poznati. Jel? Da im se ne objavljuju imena, nego inicijali kao što radimo sa maloletnicima, jer bi onda izgubili taj na aspekt. Na tom značaju koji su htjeli da postignu. Ali ovo ste lepo objasnili sa pijanim i drogiranim vozačem, kakve će posljedice da snosi. Ali malo ste napomenuli da ste pitali čoveka koji nije bio ni pijan ni drogiran, nego u potpuno svesnom stanju,
koji je isto to uradio, pitali ste ga, nije vam dao nikakav odgovor. Kako on prolazi kroz proces? Reći ću vam da smo izuzetno dobru aktivnost imali na autoputu Beograd-Niš, kada je u zoni Jagodine čovjek odlučio da sa sinom u kolima kreće se u kontrasmeru. S tim da se on odlučio da se kreće zaustavnom trakom u suprotnom smeru, objašnjavao je tako što je rekao da se nije blagovremeno isključio i da mu je bio cilj da se isključi na sljedećem isključenju. Tako da razna objašnjenja imaju. Međutim, treba reći da opravdanja nema. Opravdanje ne postoji zato što je sve izvedeno, zna se za opšte informisanog da je saobraćajni znak sa desne strane, da je ušao na saobraćajnicu koja je definisana kao autoput, izvedena, fizički odvojene kolovozne trake, sve je urađeno u skladu sa propisima. Ali samo kad se razliku između pijanog i treznog vozača u posledicama posle, kako će odgovarati? Šta se kome uzima, rekli ste ovdje nema olakšavajuće okolnosti? Da kažemo da je trezan, on će odgovarati za jedan prekršaj. Kada govorimo o licu koje je, kao što je ovaj bio... Pijan i drogiran. Tako je, on će imati otežavajuću okolnost, on će imati više prekršaja i on je završio svoju vožnju za duži vremenski period. Zašto? Zato što je bio pod probnom, a oni imaju samo 9 kaznenih poena, on se izbacuje za... Kada vozi noću, on već dobije izuzetno veliki broj kaznenih poena. Kada govorimo o ovom vozaču, koji je najinteresantniji sad u ovom trenutku bio, taj će duži vremenski period, zato što on mora da ide na rehabilitaciju, tako se zove prema propisima, u Agenciju za bezbednost saobraćaja, mora da tamo više puta ponovi zašto je to uradio. Jer oni kada dođu na predavanja, njih predavači pitaju šta ste vi uradili? I on kaže, vozio sam u kontrasmeru, aha, dobro, pa posle 15 minuta opet ga pita. Zato što treba kompletna grupa da shvati šta je on uradio i da je mogao na taj način da ubije više lica i da je on ubica za volanom. Ali ajde, precizirajte mi to kad kažete na duži period. Neće moći da se vrati. Pa rećemo, sigurno narednih 2 do 3 godine neće moći, zato što dok bude prošao rehabilitaciju, postupak, jer će njemu sudija također izreći zabranu upravljanja, tako da duži vremenski period on neće moći da... Treba li takav čovjek uopšte da se vrati u saobraćaj? Pa moram da vam kažem, ono niste spomenuli, ja sam lično, vozeći se autoputem, šokirao se kad sam video da voze bicikle, pazite, po autoputu, u suprotnom smeru žutom trakom. Zgranut sam pitao kolege, možda i vas, dragi prijatelju, i onda su mi objasnili da su to radnici na pumpi koji nemaju organizovan prevoz, zamislite, i voze žutom trakom bicikle u suprotnom smeru. Hoću da kažem da je to kod nas postalo, kako da kažem, da ljudi procenjuju da li je neka norma dobra i da li nije ništa strašno ako je prekršimo. To je za mene u stvari suštinsko pitanje. Zašto ovaj čovek je napravio u istom trenutku, u istoj radnji, nekoliko bitnih prekršaja? M kokain, M alkohol u ogromnoj količini, M vožnja pod dozvolom koja je probna i još u suprotnom smeru autoputem. Dakle, meni je pitanje kako on nije otkriven ranije, da kažem, od lekarske kombinacije da utvrde da on nije baš sposoban. Ja zato sad pitan, treba li uopšte neko sa ovakvom istorijom prekršaja da se uopšte vrati? Ovo što je rekao pukovnik 2-3 godine neće sigurno, treba li uopšte da se vrati u saobraćaju? Mislim da ne, ali se opet... Ali mu propisi sadašnji dozvoljavaju, jel? Da, ali vi čovjeku koji ubije dozvolite da posle 15 godina odleženog zatvora se vrati u sistem. Dobro, ajde, pojasnite mi to. Mislim da ovo treba da se drastično kažnjava. Kako? Mogu da budu izmene i dopune zakona po hitnom postupku za ove slučajeve posebno i sve ih strpajte u zatvor nekoliko godina. Mislim, može i to možda da bude predlog. S druge strane, on ako se popravi, čemu služi zatvor? Služi vam da se vi popravite kad ste učinili neko delo, da jednostavno promenite svoje ponašanje. Zatvor se zove vaspitno kazneno-popravni zavod. Dakle, vi nakon toga izlazite i krećete se u normalnom sistemu. Možete da funkcionišete.
Samo je suština detektovati ove ljude ili ih odmah drastično kažnjavati po hitnom postupku i da se to završi za mjesec ili dva. Ali u kojoj meri rešavamo problem na ovakav način? I evo ja ću vam sad neću ime da pominjem, imali smo jednog poznatu ličnost, jednog pevača koji imao niz prekršaja, jednu je saobraćajku imao tešku, jedva i on ostao živ, pa se vratio, pa posle toga opet imao, pa je imao i alkohola i ne znam čega, da li kokaina ili nečega drugo u krvi, sve to radio bez dozvole. I mi imamo i sada saobraćajne nezgode u kojima ljudi učestvuju, a nemaju vozačku dozvolu. To je domen saobraćajnog obrazovanja i vaspitanja koje nismo uspjeli da uspostavimo. Pa, to vam kaže, znači vidite, ni trajno oduzimanje, ni kazna, ni sankcija, ni to što ste zamalo izgubili život ne pomaže. Dakle, mi ćemo uvek imati tih izdvojenih. Nismo uspjeli da uspostavimo meru koja predstavlja investiciju u društvo, investiciju u bezbednost saobraćaja i investira se jedno 5, 10 ili 15 godina. To je saobraćajno obrazovanje. A imamo i slabost u pravnom sistemu. Vidite, recimo, u Americi, ako napravite određenu vrstu prekršaja, samo kaže izađite za auto, uzmite lične stvari. I više nikad ne može dobiti taj auto. Proda se na licitaciji, pare idu u fond za bezbednost. Kad sam predlagao tu meru da uvedemo kod nas za određenu vrstu prekršaja, recimo ovako, dobro, rekli su mi da to po našem ustavu nije moguće, jer je to privatno vlasništvo. Pazite, tamo u Americi nije bitno čiji je auto. Mogli ste da uzmete renta kar. Isto će vam ga oduzeti, a vi ćete rešavati. Pa vi onda platite rentakaru. Tako je. E sad, da li je potrebno menjati naš pravni sistem, malo ga usaglašavati, jer evidentno je da se ljudi klone onih prekršaja čije sankcije im nisu prihvatljive. Ne govorim ja o smrtnoj kazni i tako. Jasno. Nego govorim o sankcijama koje, recimo, trajna zabrana upravljanja vozilom sa zabranom polaganja. Oduzmem vam vozačku, poništim vam pravo na upravljanje i nemate više. Kod nas se to smatra pravom i ne možete mi oduzeti pravo. Pa znam, ali imali ste jednom to pravo, to što ste ga prokockali, šta nas briga? To pričajte, kolega je pravnik, on to bolje razume što sam. To je problem koji kod nas nije rešio. Ja znam da ne može se predvideti svaka okolnost, ali kada pričamo o ovome i kada navodimo ovakve slučajeve, šta je... Šta je najbolja varijanta? Šta je najbezbednija po bezbednost svih? Ja ću vam reći, ja sam pristalica sociološko-pravnog aspekta bezbednosti saobraćaja. To znači porodica. A evo, da vidite koliko, i pored svih tih primjera koje smo imali, jedan odrastao muškarac je dao svom sinu da vozi sa 14 godina X6, znači to je ozbiljno vozilo. Mogao je, ako je bio umoran ili pod dejstvom alkohola, otac, mogao je da stane, da odspavaju u bilo kom hotelu, motelu. Međutim, ne. On je odlučio da svom sinu da vozilo. To je bilo pre neki dan. Objavili smo u medijima. Yes. Vozio je 130 i nešto kilometara. Članovi porodice. Vi ste pomenuli ovog gospodina koji je izašao u medijima i sada skoro kada je izvršio protivpravne radnje. Porodica. Sistem vrednosti jeste na porodici. Da dete, kad počinje da učestvuje u saobraćaju? Svi kažu kada počne da hoda. Ne, kada se iznese iz porodilišta. Taj prvi trenutak je bitan. Da deca shvate. Roditelji, decu ne uče da bezbedno učestvuju u saobraćaju. Nego, nemoj kazniti će nas. Ne, policija nije tu da kažnjava. Ona je stručni partner. A gde se takve mere za koje se vi zalažete, gde se one u svetu propagiraju i gde su donele najbolje rezultate? U svakoj zemlji u kojoj je život najbitniji. Život je najbitniji. Ne koliko ćemo ih kazniti, nego koliko ćemo života sačuvati. Tako je. Ali može li to kod nas, pošto mi smo stalno ovde skloni da kažemo mi smo drugačiji mentalitet? Možemo. Možemo. Mi smo uspeli. Zahvaljujući ovde prisutnima i još nekima, uspelo se. Ne treba zanemariti činjenicu. 1990. godine, 1955. je stradalo u Srbiji, poginulo. Ova godina će biti verovatno manje od 500. Tako da ta brojka, da je manje 1000 ljudi poginulo u saobraćajnim nezgodama, govori da kao društvo možemo. Od 2000. godine, kada se pojas kao indikator prepoznao i krenulo u masovno korišćenje sigurnosti, spasilo se preko 1000 života. Da, možemo kao društvo da preduzmemo sve. Je li ima ovakvih slučajeva o kojima mi danas pričamo u inostranstvu?
da neko uleti na autoput i da vozi i kako prođe? U Nemačkoj je masovno bilo 2010. godine, pošto smo izuzetno imali dobru saradnju sa nemačkom policijom i bili smo u studijskim putovanjima, oni su nam govorili da njihovim autoputima, gde nije bilo ograničenja brzine kretanja, recimo da su im masovno kretali u kontrasmeru. To je nekakav izazov koji se desi i moramo kao društvo da ga i sankcionišemo, ali da idemo i preventivno, da kažem, život je jedan. Nije najbitnija sankcija, nego život je jedan. To je najbitnije. Šta kažete, nešto mi i vi uzdahnuli, šta kažete vi na ovo? Jeste imali neku primetbu ili... Ne, saglasan apsolutno, ali opet kažem, treba doći do porodice. Mi se oslanjamo godinama na sankciju i obično kada pričate sa ljudima iz okruženja, oni kažu, ma Srbina samo po džepu. I dalje se mi držimo pogrešnog leka za bolest koja je tu pored nas. E, dobro, ali... Kada se najavi kontrola saobraćajne policije, prvo me nikad nije bilo jasno zašto se najavljuje kontrola saobraćajne policije, da ćete proveravati da li se prekoračuje brzina, da li ste vozi u pijenom stanju, nikad mi nije bilo jasno zašto se to radi, zar nije tu faktor iznenađenja odlučujući? Ne, dobro, ajde bi... Nije cilj saobraćajne policije, ono što je pukovnik rekao, nije cilj da oni love. Nekad se policija krila u žbunu pa iskače ispred vas pa ne znate da li ćete da udarite tog policajca ili ćete se zaustavite. Sada je cilj da oni budu partner sistema bezbednosti saobraćaja. Jedan od stubova u sistemu bezbednosti saobraćaja. To znači, od sutra kažnjavam, odnosno pojačano kontrolišem narednih 10 dana. Jesam vam rekao? Jesam. Hoćete li vi promeniti ponašanje? Ali imamo tu i generalnu prevenciju. Izvinite. Pa hoće promeniti ponašanje. Da, i generalna prevencija. Jer mi smo u obavezi, TISPOLI, je organizacija u kojoj smo mi članovi. I oni nam daju kalendar i kažu, moramo najaviti to, kao što recimo kažemo korištenje sigurnosnih pojaseva, korištenje mobilnih telefona, alkohol i tako dalje. Evo sada radimo recimo merenje indikatora. Mi to moramo da kažemo. Zašto? Zato što su to neke obaveze. I generalna prevencija. I ovo što sad radimo. Opet vas ne razumem. Ljudi će promeniti ponašanje. I menjaju ponašanje kada im najavite. Trebalo je da ga promene onog trenutka kada je taj zakon stupio na snagu. Šta ja imam sad koga da obaveštavam? Sad ću da te kontrolišem. Ti se malo pravi da si normalan i da se ponašaš kako treba. Mogu da vam dodam jednu važnu činjenicu za koju mislim da je onako pređemo, a mnogo je važno. Evo recimo... Naši vozači ne smatruju šta ako vozi 10 km brže, šta je to? Kakav je to prekršaj? Nikakav. Pazite ovako. Sad je 50, bilo je 60. Jer znate zbog čega smo sa 60 smanjili na 50? Kad dva auta postavite paralelno, ovaj ide 60, ovaj 50. Ovaj sa 50 gde se zaustavi, ovaj sa 60 ima brzinu od 40 km na sat. Za 10 km na sat razlike u brzini, on će da ubije pešaka, a ovaj će da stane da ga ne udari. Trenutno u Parizu je opšte ograničenje 30, u Japanu opšte ograničenje u naselju je 40. Imaju bolja vozila, bolje puta, je sve bolje. Znači, to što policija kontroliše, nije to slučajno. To je zato da sačuvamo živote građana. Moramo da privodimo kraj razgovora. Pitanje je za vas, dvojicu, i za vas, pukovniče. Dakle, zar nije poenta kad smo doneli zakon, kad je stupio na snagu, da se ponašamo tako prema njemu? Zaboravimo, treba neko da vas podsjeća. Podsjeća vas na taj način što kaže sljedeći dan, od sljedećeg dana kontrolišem. Kada vam komšija svaki dan parkira i zagradi vaš auto i vi ga jurite 10 dana i on uporno to radi. I onda mu kažete, od sutra bušim gume ili zapalim auto ili razbiću ti auto. Struju, jel vas zove iz distribucije neko da vam kaže niste platili struju, nego dođe pa vam isključi? Dođe pa vam isključe, ali ovdje, ako vas ovdje isključe, onda vam isključuju život. Razlika između para kojom plaćate struju i vašeg života bez struje i razlika bez vašeg života je drastična. Jeste. I još nešto da vam kažem. Srbija ima jednu boljku kao narod. Mi smo skloni tome da procenjujemo da li je neki propis dobar i realan ili nije. A ja sam protiv toga, poštujte propis i predlažite da se promeni ako mislite da nije dobro. I šta treba da promenimo, ukratko mi navedite, bar dve, tri najvažnije stvari da sljedeći put kad dođete ovdje da ne pričamo o ovakvom bahaćenju. Pa najvažnija je pažnja. I to zbog toga se svi automobili prave tako da ne odvlače pažnju da biste rukovali,
Znači, migavac se sam vraća, svetla se sama, pale, gase. Znate šta je sve uvedeno u auto? Samo zato da biste vi svo vreme pratili put. A mi smo skloni da koristimo telefon, da razgovaramo sa suvozačem ili, ne daj Bože, ovim koji je iza, pa ga gledamo u retrovizor. Za 2 sekunde vi pređete onu dužinu puta koju biste mogli da iskoristite, da se zaustavite. Znači, samo pažnja. To je moj predlog. Božić. Također, pažnja. I s druge strane, poštovanje propisa. Mi i dan danas imamo, čak i u stručnoj javnosti, da kažemo, baš me briga za zakon. Zašto? Zato što nije idealan. Pa u redu, dajte predlog da se promeni ako nije idealan. Ali na kraju će se suditi po zakonu. Takvom kakav jeste, čak i ako nije idealan. Koliko smo do sada... Poslednji presek, šta kaže, izgubili života u saobraćajnim nesrećama? 480 lica je poginulo u saobraćajnim nezgodama na teritoriji Republike Srbije do, da kažemo, do danas. Ali ono što sam hteo da kažem, a to je bezbednost saobraćaja u rukama svih učesnika u saobraćaju, ne samo saobraćajne policije. I zato i ovog puta apelujem, hajde da svi uradimo taj korak da doprinesemo višem nivou bezbednosti saobraćaja. Hajde. Evo, mi radimo svi... Svako koliko je u njegovoj mogućnosti. Dobro. Bravo, kolega, najbolji savjet koji sam čuo do sada. Dobro, vidjet ćemo da li će u narednim danima biti još ovakvih primjera. Vidjet ćemo dokoliko smo ljudi doprli. Hvala vam. Hvala vam.